meni su eksplodirale prednje dve gume. Nemoguća misija 18. Ja ovako sa rukama, nogama. Brza vožnja, nesigurna vožnja i adrenalinski zavisnici uvek završe na dva načina. Ima ga na Instagramu. Brm, brm, no, no, na točak, no, no, tak, rr, tak, rr, po 60, 50, 40, sve po 50. Sa ženicom, ko, vetar u kosi, divlje jagode motori, tako, odete na čaj. Imam u rukama svet. Ja imam klješta u rukama. I meni to ne treba uopšte. Ja sam snagator, nisam jak čovjek. Uzmem ruku čoveku, ovako kao što je njemu. I polomim je na 10 načina, mogu da mu polomim nogu sa jednom rukom ili ruku. Pogledaj ovo. Naprimjer, tvoju onu mi daje ruku, pošto... Evo ti, vidiš. To nije lomio. Evo ti, pogledaj, to ti je 0,10%. Umreć mi ruka, jemo ti. Ako uzme, pogledaj, sad probaj da je savijaš. Pa ne mogu da je savijaš, sabra mogu da urgentni da nema. Brate mi. On može da osjeti to. Ja, pogledaj, evo ti, ja ću da ga uvatim ovako. Viš, i on već trpi. A kad bi uhvatio ovako, svako čoveka na svetu. Da, baš bolim. Da. Probaj da savješ, da stegneš pesnicu. Ne mogu, ne. A probaj da je opružiš. Ne mogu ništa, ja. Da. A suze, tecite sve mu reći. Sad smo spremni za intervju, znaš kada smo bojica po sranju. Sad si nas digao. Garić, evo, ja sam Zoki, ovo je Aco, ovo je čovjek koga ne treba posebno predstavljati, znači Kristijan Golubović sa nama. I danas ne pričamo nešto posebno o kriminalu, ali zato pričamo o automobilima. Kristijane, kad je krenulo tvoje upoznavanje sa automobilima? Pa ovako, meni je auto u krvi bio tada kao deteto i imao sam one kao drvene, pa ih farbali, ako se sećate, farbali smo, a otac mi je držao neku automehaničarsku radnju i limarsku i samim tim stotinu automobila prođe godišnje kroz dvorište. Jednom prilikom sam ukrao od mušterije, nažalost, onu čuvenu cipelu Renault 4, što ima kišobran menjač i niz Zarinsku ulicu pravo uzit. I koliko se taj ima godina? 9 godina. Otac, znači na vreme. Tako. I onda, otac, očekivao sam da, pošto je bio prek i tako dalje, da će da me ubije kao vašku. Međutim, on kaže, razbio se otac, sad ću te naučim na silu da voziš dobro. I tako je počelo. On sve što nije mene mogao da odvrati, on me je pravio još boljim u tome, pa makar to bilo i negativna stvar. Nije pedagoški, nije kako valja, ali desilo se. Jel posle toga bila pauza do 18. godine i polaganja za vožnju ili umeđu vremenu bilo vožnje automobila? Ne, ja sam na 18 godina jedan dan položio u crvenom signalu iz prve sve testove, sve sa čistom ono što se kaže desetkom. Sve regularno. Vozio sam i reli trke i grobnik jednom pomagao Mimici Protiću, čuvenom trkaču na grobniku. I bagi je pravio s ocem. I najbolje motore i najbolje automobile, to mi je bila obsesija mnogo vremena. Međutim, kad su poginuli neki veliki ljudi, dobri momci, moji najbolji prijatelji na motoru i u autu, jednostavno, neko sam presekao i rekao sam, mogu da se zezam na 5 minuta. Ali više po ceo dan da divljam, da se bahatim i da izazivam sudbinu, ne. Oguglao sam. I onda više nisam mogao sebi da dozvolim taj luksus da nastavim s onom vožnjom koju sam uvek vozio, smatrajući da ja vozim brzo, ali sigurno. A šta je tad bilo ono što se kaže divljanje? Pošto imaš gomilu kamera po gradu i to, jel tad nije bilo ono kao ko će brže kojim putem, da li kroz tunel, da li ovamo? Uvek je bilo to. Na što je najviše bilo aktualno? Ona krivina kad ideš kod Franš de Parea od uzgore od Slavije, zaforamo ga ko blesavi, sad hrabriji su išli preko šina i furaju preko šina pravo do rupe dole u podužan. I tu je bila krivina pakla. Jer je uvek bilo, da li je to Radulović tamo, BMW ili ja mislim da jeste, i ta krivina kod Franš de Parea tamo ispod ka autokomandi koja izlazi na ka Voždovcu, ka autoputu za Voždovac, tu je uvek bilo vode.
Ko je tu smeo da uđe sa, na primjer, 120, 130, 150, to je bilo. Jednom sam se vozio sa Valetom iz braća Jerković, sa nekom krntijom Javom koji je on buđao, on je bio veliki majstor za motore. On me jednom provozao, ja se ničega u životu i nikada nisam oplašio brzine i vožnje. Druže, ja sam se oduzao, nama su kolena dodirivala, naravno u šaricevima i u patikama smo bili. Nismo bili kaciga, u normalnim, kakva kaciga. Tada kaciga nije postojala. Ja mislim da kao pojam kaciga nije postojala. Mi nismo znali šta znači kaciga i čemu ona služi. E, baš tako. Kaži mi samo, šta si tada više vozio, motore ili automobila u tom nekom? U tom nekom dobu sam vozio više motore. Zato što je bilo ono, znaš, devojčice, patikice, sve mora da se vidi. U kolima nekako ti se vidi samo ona samo krabnica od Lacoste, a ne vidi ti se ovaj krokodila i frizurica. A ovo si u fulu, znaš. Pa uvek nešto nameštaš, kajiš, nešto se krivi, žvaćeš. Kao danas devojki kad prolaze, uvek neku tašnicu, kad prolaze pored dobrog farmera, uvek nešto da bi se ispravila, kao popravljaju, znaš. E, to je to bilo. Ja se sećam one tvoje čuvene slike sa ZZR-om, jel' tako? Tako je. A ZZR bio tegač. Šta je još bilo od motora što se vozio? Ja mislim da ne postoji, šta je dobro od motora, da ne postoji na svetu koje nisam imao lično ili uzeo od nekoga da vozim ili iznajmio ili tako nešto. Koliko si najbrže vozio motor? 307-8 sam vozio motor. U gradu ili na autoputu? Na autoputu. U Nemačku na autobanu? Ne. Autoput Beograd Novi Sad. Sa R8 sam uspeo za racing model koji je, sad čuje Bože, ne znam koliko je konja imao, sigurno preko 700. Od Zmaja, spuštanje, odatle, tada je bio stari onaj put, jedan deo onako preko onoga Zemun polja, gde se priključiš i uđeš u autoput. 19.38 do izlaza za Novi Sad. Sad tu mere prosečnu brzinu, sad je to Ne, rekli su, vatali su, neka policija je postojala tamo preko puta mosta na Beškoj, bili su za desne strane, ja mislim da su im i brkovi i uniforma i ono je radar, da je ono sve spaljeno bilo i tu da smo prošli, ja mislim da su oni mislili da je mig prošao. Jel ovaj je rekao da smo vozili otprilike 267 prosek vožnje na sat. E sada računamo nekih 70-71 3 ili 8 kilometara do skretanja, znači onaj podvožnjak sada ide, pa idemo za Novi Sad preko kanala. E, do tog momenta kad smo dali zadnji desni migavac, mi smo za 20 minuta stigli do Novog Sada. Ozbiljno brzo. Ozbiljno. A kaži mi, jesi imao nekih sudara, nekih takvih situacija? Sad ću da vam kažem šta mi... Imao sam dva najneverovatnija udesa na motoru i u kolima. Pošao sam sa jednim starim Tadijom, dečkom iz Zemuna, i sa jednim drugom Pecom Perišićem. Sad ne znam šta je sa tim Tadijom, ali Peca Perišić je pokojni. Krenuli smo u Švedsku kao na šljaku, čororo. I uzeli smo onaj Golf Avis, renta car, koji je mogao jedino da se iznajmi na aerodromu i kod crkve Svetog Marka na Ćošku je prestanište Jata, renta car imao. Taj tada je imao dozvolu, uzmemo taj ovaj Golf, iznajmimo ga i krenemo. Kod DDR-a, do DDR-a su oni vozili istočni Berlin, koji juče se sećam, i stali su na pumpu, mrtvi, umorni, jedan i drugi, ali su se njih dvoje menjali, razmenjivali oko i smenjivali oko vožnje, svo vreme. Znate kako je išlo, Mađarska, Austrija, pa vamo, s desne strane i tako dalje. Sećam se te zadnje pumpe.
da ja kažem ja ću da vas vozim i oni kažu važi. Tadija legne preko celog zadnjeg sedišta na šta je onaj golf kec, ono buđavela, razumeš, ime noge ko na klozetskoj šolji ovako. I legu mučenik pozadi, a Peca Perišić ono šifra umreo sam od kopanja krompir. I ovako, i lego i ovako. Počeli su odmah da hrču u roku 7 minuta. Ja sam vozio možda nekih, pa ne, ni više od kilometara. Idem, idem, i ja kažem, ajde da vidim koliko ide ovaj auto, nešto u sebi, neka sila. 25. katolički Božić, decembar, minus 10 napolju. Ovako je padalo veče. Ja gledam u daljini, oni su imali autoputeve, koji su imali montažnu bankinu na sred, koja je mogla da se vadi i da se spakuje onaj jedan deo one sredine i da se napravi odmah pista za uzletanje aviona. Kad sam ja to saznao? Narednih 5 minuta. Rokam, ja vidim, ona igla penje se, penje se, penje se. U jednom momentu ja stojimo, ja nikad neću saznati šta je to bilo. To su iz blokova bili autoput, kao crtice smole da su imali na jednim, na nekim mestima. I čuo se drdr, drdr, drdr. Kao stari rumski put, onaj da. Spaja Novi Sad i Beograd. E, onako je bio. Onako kvaliteta, ono, malo hrapavo. Ja idem pravo. Sećam se da sam pogledao, kao da sam krenuo u smrt. Gledam ovoga Pecu, pogledam na retrovizor Tadiju, spavaju. Ja onako sa važom vozim, ja sad njega. Ja sam imao možda 14-15 godina, nisam imao više. I ja idem ovako pravo i sećam se da sam dohvatio maramicu, istrsao nos. Stavlja maramicu ispod, između butina. I kad sam pogledao, ja sam vidio ovako, gledam onu isprekidanu crtu iz ptičje perspektive. Meni su eksplodirale prednje dve gume. I auto je prosto, kao da je sam sebe podvio pod ovo, pukle su mi prednje, dal prednja osovina, ja sam šasijom nadjašio ono sve, udario ovo, prevrtanje je bilo preko 100 metara. Od auta su ostajali ovoliki delovi. Ništa više. Dan pre toga, na zimskim čarolijama u Beogradu, smo ja, Peca Perišić i ovaj dečko išli na ono sunce što se okreće. I taj Peca Perišić, ono na jedno 80 metra u njivi tamo, ustaje i viče, brate, kaže ovima da smanje sunce. Ja sedim, ne znam šta me zdesilo, auto ne postoji. Ne postoji, to su neka masa i poperena. Da, baš tako. A Tadija ustaje i kaže, brate, povredio sam lakat. A ovde jedna ogrebotina, ono kao da ga je mačka ogrebala. Onako, kao... Ste imali sreće, brate mi. Druže, pazi ovo da ti objasnim to. To nikad neću. Ja taj dan kad je katolički Božić, svima ispričam ovu priču, kome već nisam pričao. Za ne znam koliko minuta se pojavila ona policija sa Moskvićima koji imaju danice, koje je auto bolje od Moskvića, sa ovolikim kandilima. To je kao kofu svetlosnu da si stavio i ovako se vrti, ono obasjalo se, sve živo. Mi gledamo onako, predveče je bilo, hladno. A kupili smo, rekli su nam, ako prekoračite brzinu u DDR-u i zaustavila se policija, dajte im 57 cigara, no, 7,50, one slovenačke. Ja uhvatim, druže moji, tražim cigare po njivi, nađem, ono, raspao se onaj boks, ja kažem cigare, kaže, koje cigare, bre, vidite u zatvor, šta je ovde bilo, ja. Ljudima nije jasno, kaže, gde su mrtvi iz ovog auta, kaže, ovog drugog auta, ko ste vi, ja kažem, mi smo tu sad, ove viče, Tadija, nemoj da govoriš da si ti vozio, bre, alo, maloletan, idemo sigurno u zatvor. I on šta kaže, ja nemački znam, oni ne znam, ja sam rođen u Nemačkoj, znao sam, još kao klina sam znao nemački. Kažem ja njima,
rekao, imali smo saobraćajni udes, ovo je naš auto, a ko je vaš auto? Ja kažem, ovaj što vidite po polju. Ono, najveći deo parča osovine i toča koji stoji onako naopako. Ja dan danas ne znam niti psujemo tada više ni ono, majku ti katoličku i ovo, ja sam od tada rekao, Bog je jedan, ne psuj ni jednu veru i naciju, inače će da bude bunar. Jer leteo sam, brate, u komade, trebao sam da budem najmanje invalid u životu. A mi smo ono, ustali sa zemlje i pitali se šta bi, a auta nema. Nema stvari, sve je bilo rastureno. Znači, imao si s kolima više problema nego sa motorima. Jesi, jesi. S motorom sam imao jedno iskustvo, isto krajnje nevjerovatno. Imao sam jaknu, ja mislim da vas ne slažem i da ne preterujem, 5500 maraka je plaćena daneze sa nekim kevlerima ovde, ovako sve. Imao sam rukavice koje su bile prvi put na čičak, ali jakna u sklopu rukavica, koja se na jakno dva po zavrno čičak i stavi. Tako da ne može ništa, ona je integrisana. Koja to godina je bilo? 1993. ili 4. Pričamo plavom ZZR-u. To slike. Tako je. Čovek dao da se provozamo. Ja hoću da ga kupim, interesuje me 300.000 maraka u džepu. Staje meni da dam konja, jeli, koliko je već vredeo, 15-20.000, ja ne znam koliko je on košta. Idem iz Bačke Palanke. Kaciga, ja mislim, slagaću vas 0,5 da je bila tada to vreme. Ono, jednom vazduh, drugi put vazduh, treći put preklapanje i koliko date gas, toliko se spuste i ajde. Rukavice sam imao, ja ne mogu dan danas da ih nađem, ovako kao rogovi od kaučuka. Ja sam s tim rukavicama i tuko malo ove barabe po ulici. Pa dobro, praktične su bile. Praktične, kao boksera, ne možete da se ostaje. To je zapadanje, da ne slomijete zglobovita. Bilo je nešto perfektno. Ja sam sa tim rukavicama, čizmama i ovo. Ja mislim u opremi sam imao 6-7 miljada, ako ne i više. Idem, čuvena, prođete Bačku Palanku, mislim Čelarevo, ide neka pumpa s leve strane, ovako drvored, kad izađete, ide ovako, leva velika krivina i onda pravocka futogu i ovo. S leve strane, sećam se, kad sam izašao na pravac iz krivine, pred kraj krivine izlazim i sad kažem pravac i da smanjujem tamo, da li ide veternik, futog, ja ne znam, taj redosled do Novog Sada. A bio sam u Bačkoj Palanci s nekom devojkom, celu noć radio kao Alija Sirotanović, kopo, klecaju noge, kleca, guzica, brate, a hoću da stignem do Beograda za pola sata, a nemoguće. I ja, ajde, spičio ga. Slagaću vas da li sam išao 270 ili 250, ja ne znam koliko sam išao. Ali sam išao sigurno preko 230. Sigurno. I u jednom momentu kako ga ja ispravljam, izlazi mi na put, kako je ovako bio, izlazi traktor. I čovek gleda ovako. To je, gledate smrti u oči, znate šta je motor, on je raketa. I ja malo pipnem kočicu, on mi uradi ovo. Ja ga pustim. Ne silujem ga, ali znam, padam i tačno idem gde treba u smrt. Sada razmišljam. On je tu na polovini, da prođem s ove strane. I ako me izbaci, s one strane sve ravno i kupusi. Pašću ono među kupuse, skliznuću, šta mi može biti? Ali ne razmišljam da je to abnormalna brzina. Baciću motor. Meni je sada krivo za motor. Meni krajnja sve kaže, joj, nemoj motor da sjebeš. Kaka ludnica u glavi. Međutim, u tom deliću sekunde, da se ja premešam, da ću levo, desno, ne mogu, to je ovako kao nizbrdice i ovo su sve kukuruzna polja, koja su duboka nekih 2 metara ili možda 1,5 metara, ali su velike stabljike koje idu iznad nivoa ulice. I sad, da li u njih ukočit će me šaša, jer i vamo po kupu su da se klizam.
pazite, mislim, to su delići sekunde. On kako je izašao iz onog donjeg dela šanca, izlazi prikolica. Puna, da li kukuruza ili kupusa, ja se toga ne sećam. I ja razmišljam da udarim u spojnicu traktora i prikolice. Zamisli, ja ne znam zašto sam to pomislio u sekundi. Kao, otvorit ću put pa ću proći motorom, kao. Mislim, bez veze, alo, samoubistvo. Ja mislim da bi se on survo, ostao bi mi u mudantinama, bi mi ostao volana, ja presećem bi kao do Beograda izigravao Hrom i Dabu. Ja ne znam šta sam ja razmišljao u tom sekundu. I šta ja radim? Ja se odlučujem na šašu, ali ipak padam s one strane, ovdje ću da se prevrćemo, a to je deli sekunde, kad vi odlučujete kako da poginete. I ja motor iz neke ove sa kolena pozicije i okretanja, idem ka njemu, koliko mogu, ja kažem, nema tu kočenje, daj gas. Jer ja udaram sigurno u njega, nego ja dodajem gas i okrećem motor ka kukuruzu. I bacam motor ovako i ja, evo, nemoguća misija 18. Ja ovako sa rukama, nogama, ono kao, znaš, ono, faca, Pluton skočio s 80. sprata, Chrysler Building New York, i kao očekuje da se zakače na onu zastavu američku, razumiješ? A ja letim, brad. Znači, i vidim zadnju sliku. Moj motor ovako rotira u vazduhu piruetu i far koji stoji onako predveće i onako snop svetlosti ovako i ono, nesteta. I ja padam u onu šašu, gang, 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 gang. Kaciga vamo, dam, odvaljuju se delovi, krag na oni kevleri. Verujte mi, ustao sam. Sa guzice ovdje nisam imao, sljušteno sve, dupe, nema kožu, nema ništa. Ovdje sam sve bio odaran. Izlazim ovako, mislim i ono preko mudiju, znači ovako one pantalon. Jaknu nemam, nakaže, ne znam gdje se na... Ali stojiš, brate, ne. Kacigu nemam, ne. U tom trenutku ja kažem, kako je moguće ova smrt da me osudio Bog na kukuruz, već sam da kodam kroz kukuruze. Hoćemo se prebaciti malo na one čuvene 90. I ovaj, kako je tada bila situacija sa automobilima, ono što kažu, žestoki momci su voli brza kola. Bilo je tu mnogo zanimljivih automobila tada po Srbiji koje su mogle da se viđaju od BMW 850 CSI preko Nissana 300ZX, bila masa Corrada, ovi što kažu... Bilo i Ferrarija. I Ferrarija je bilo, tako je, znači svašta nešto je bilo. Šta si ti tada vozio, koji od tih nekih, da kažem, tvojih ja kolega vozio da je, dobra kola? Da, pa tada je se vozilo šta hoćete, ali je bilo do 20.000 maraka si mogu da nađeš koji hoćeš auto. Ja sam, na primjer, vozio sve i svašta. I Tosterosu, i ovoga Lamborghinija, Diabla, i vozili smo Rolls-Royce Silver Shadow. Ma bilo je dosta i klasika, i ovih Jaguara, onih XJ12 i tako dalje, isto klasičnih, i bilo je S-klase. Najviše su se ovaj mečke E, one, E-klasa, da? Da, E-klasa, to je bilo nešto ono kao standard, BMW-čići, oni guzonje tako zvane. VR6 Golfovi. Da, bilo ih. A ja sam najatraktivniji auto vozio, ja i jedan škrba, on je bio iz Sarajeva, on je imao zeleni, a ja plavi, sa motivima Colorado, Orlovi i to. Golf dvojka Colorado, onaj, kako se zove, Golf dvojka Jeep, kako se beše zove? Country. Golf Country Jeep. I to je bilo ono, znači, na dugme kao panel. Već su tad krenuli džipovi, ono? Pa on je izgledao fantastično. Drugačije, ja, ne znam gde mi je taj auto završio, bio je lično moj.
zaista ne znam, to mi je najlepše, onako najatraktivnije, ali imao je onako planine Kolorada i ono, i jednog orla beloglavog koji pada sa zadnje strane ovaj karoserije prema vratima. Fantazija jedna, tu sam bio to doba, ono, baš mlad, bogat, lep. Si bio puno tamo u tom trenutku? Jesam. Za provreme si da pitam. Tad sam imao 22 godine. Ja mogu da se pohvalim da sam možda retko koji iz te generacije koji je prošao rutu 66. Mi smo vozili klasik, slagaću vas da je, to me vozi onaj ortak, zajedno smo išli, on je bio naravno stariji moje i papira američke i tako dalje. On žive u Los Angelesu, Srđan Tot. I eto, on nažalost i postoji invalid, ostaje bez jedne šake i posle se prekvalifikovao iz bajkera u obezbeđenje, menadžering u Njorku. I ovaj, išao sam s njim, on je stari bajker, bio je jedno 12-13 godina stari od mene. Šta smo mi na tom putu doživjeli? Gde vi vidite tablu, prvi put u životu, ako primite auto stopera u auto, to podležete pod krivični zakon. Onda druga tabla, na ovom putu je nestalo 5 milijona ljudi, ne znam za koliko godina, ne komunicirajte sa nepoznatim licima ili taj fazonoš. Ja gledam, čekaj brate, ovo je li je skrivena kamera ili to neko iz zezanja postavlja ovakve postove. Ne znam šta je ovo. Či Vredić, ja? Vredić, verujte mi. Da te pitam, je li istina bila ona floskula koja je glasila za Beograd, šta je to u Beogradu, čas ga vidiš, čas ga ne vidiš? Gol dvojka. Gol dvojka, znači razdandaš, bravo, jedan mali šat i Gerčić, odvališ ono, za sekundu hoćeš na kablove, na buksnu, to je bilo... Bila opcija. Ja se sjećam, bio sam klinac, on je bio malo stariji od mene. Ja sam stajao ovako naspram Nikole Pašića trga. Ovdje je stajao golf. Ovaj čovjek išao suprot mene, a iza njega je stajao moj drugi. Kaže, samo ga otprati, misleći oko. Ja sada, kažem, važi, ovaj čovjek prolazi ovako na semaforu. To je 5 metra širina ulice. I on ide do radnje koja je još 5 metra desno. Ja kažem, važi i okrećen se. Ja njega gledam u leđa, još nekih 3-4 metra i staje do izloga. I čujem brum. I sada gledam njegovu facu, on se okreće i gleda u ovom pravcu. Pogledam njega i vidim, on trči u ovom pravcu. A moj drug već u golfu ide ka terazijama. Ja kažem, kako je... Dok je ovaj prešao ulicu, on je već iskrcko bravo. Otvorio je, kako je ovaj prošao pored mene, on ga je zaverglo, malo rikvec, uop, i već je kad te razijama krenuo. Ne, više vremena treba... Ovaj mučenik, to je bila jedna pizzerija, da li KP ili... On je na teraziju otišao, ja sam stajao, sad da sve mislite, ovaj sad zna da sam ja njegov drug. On stao i pa ovako nama, jeste vidjeli, ukradoše mi auto, ukradoše mi auto. Ja onako, znaš, ono, već me nervira kako vrišti, ja kažem, ko ti bre ukrade auto, jedan čovjek ti ukrade auto, ko ukradoše ti auto? Pa kaže, pa jesi vidio, pa ja kažem, vidio sam jednog čovjeka, šta je? Nije bilo, ukradoše ti auto, što pričaš u množini? Znaš, ono, kao da operem sebe, znaš. Refleksno. Da nije vidio, refleksno, znaš. I on kao, pa ne, jedan ovo, ja ovo, evo. Platio bih samo da mi vrate, jao, to je unikat, počeo pričao nekim momo papučicama, o nečemu. Kak je to u salanu u Bugarskoj? Dobi ja jednog onog bradatog, kaže, hvala što si bio tu pred me, on je bio galantan. Kaže, hvala te, a ja ga sreo u gradu, on ga je ovako ukrao za sekundu. E, zato je ta, ovaj... Čas ga vidi, čas ga ne vidi. Svako me pita za kriminal. Ajde da ne pričamo o kriminalu, nego žestokim momcima koji su u ono vreme vozili i šta su vozili. Kao najbolji vozači motora i automobila su se isticali Andrija Drašković, Pepsi, Puta, Aca Marinčić, Tasa, Doca, Pava,
bili su to ove motorđije Kocka, Spale, Vale. Ali ja mogu da kažem da sam ja bio isto u toj branši, ali uvek sam imao dobar auto, brz auto i ludo sam vozio. Pa sećam se da sam ja Targu, crvenu Porsche dovezo iz Nemačke. I šta sam uradio? Iznajmio je u rentakaru i prodao je u Beogradu za 15.000 maraka. I čovek uzme, voziko se... Bez roaminga. Ali pazite šta je tu bilo. Zaustavi vas interventna ili bilo koja policija, imaš papire, naravno, zaboravio sam u hotelu ili kod mame, aj donesi, ako ti kaže aj donesi, auto ode 3 meseca na proveru, i onda taj čovek mučenik odgovara, jel za krađu, jel za kupljeno, ukradeno. Ja došao čovek, kaže, Kristijane, pitao sam te, da li je ukraden, ja kažem, pa kako si mislio, budalo, da je auto od 100.000 maraka 15.000? Šta sam ja budala ili ti? Pa kaže, ja sam dupla budala. Pa šta me onda pitaš? Za 15.000 hoćeš Porsche. E sad mi daj 10 što si me zvao, majku ti tvoju. E, to je bila ta anegdota čuvena kad sam Porsche 2 puta prodao. I sa ključem i bez ključa. E, a sećaš se one rečenice... Daj ključe od Mercedesa, tako beše? Da. Koji je Mercedes bio, pitanje da se zna? Ja smije se zna. Beli 320 S klasa. Mercedes-Benz, ona, znate? Ja, slova, da. To je tada bila. To je tada bila... Iz serije S on je bio onako sportski. Bilo je 500. Bilo je 500 i limuzina i kupe. I 600 V12, imam slike pa ćete vidjeti. I ta je bila opasna. Kaže mi samo još, što se tiče blindiranih kola, to je tad bilo, kažemo, baš ono, ultramoderno i sad jesi. Evo, ja ono što se kaže, tvrdim da sam prvi vozio blindu od svih takozvanih žestokih momaka. Jel štiti blinda, mislim, ono... Kako ne štiti ljudi, pa nemate mi, apsolutno štiti. Samo što blindu ne smete da ostavite samo. Jer ako znaju da imate blindu, stavit će u auto do vas eksploziv i onda vam blinda ništa ne znači. Čak gore, onda kao da ste se naslonili uza zida, usmerili u vas eksplozivnu napravu. Znači sve će u vama završiti. Neće proći kroz vas i kroz blindu i otići dalje, nego će tu napraviti tu takozvanu duplu detonaciju. Mora uvek čovjek da bude pored blinde. A koja blinda je bilo pitanje? 560 sel, 53 cm produžena. U iranskoj ambasadi gospodin Čavka iz Kostoca mi je završio da kupimo od žene iranskog ambasadora u Sarajevu. Moja majka je za nju dala... Ne mogu da se setim da li 155 ili 55.000 maraka. Tada, 90-ih, ja kad sam došao u Beograd s blindom i otišao u Piranu kod Juse u Železnik, rekao, on je vozio čokoladnog Juga i rekao, šta to radiš, šta se eksponiraš, šta će tebi blinda, ko tebe juri, samo navlačiš gnev naroda i policije. Niko nema leba da jede, a ti voziš auto od 200.000 maraka. To je bilo, 12 cm su bili prozori. Onda, u Grčkoj sam vozio Land Cruiser Toyota blinda. Ona je bila fantastična, ona je koštala preko 250.000 eura. Vozio sam najskuplji auto koji sam probao, nije moj bio, Veyron. Da si mi spominio kad smo se čuli telefonom. Da, ti je čudo. Platio sam čoveku da donese 1150, ja mislim, funti je bilo na dan. To je uzeo čovek, morao je da ima neku dijamant kreditnu karticu, to, neki šejk hotel tamo, ovo, ono. I mi smo tu malo, ono, ajde da se zezamo. I bio je dal zlatno, preliven kao zlatom ili prohromom, ne sećam se, noć je bila, nisam najbolje video, ali ja sam bio uskićen, prvo nisam znao da ga upalim, pa diži ovo, pritiskaj ovo,
osetio sam snagu 1000 konja. A kaži mi, u odnosu recimo na motore, pošto si glavno pričao... Isto, isto. Eto. Samo što ovde ste u sobi koja se ljulja i besni i mislite da je možete kontrolisati donekle, dok motorka zapleše, tu je kraj. El padate, el se dešava nešto gore. Ja imam jedno pitanje, malo pre sam pomenuo, znači nije baš za motorna vozila, ali tiče se kola. Znači, čuo sam neku priču, ono, za Crnoj, u Crnoj Gori, da si imao neki problem, da ste bili nešto da, na moru, šta već, i da su vas neki crnogorci ili momci odande napali nešto, i da si ti, sad ja sam to čuo, ne znam koliko je to tačno, ali da si ti golim rukama našao tu peglicu, si otkinuo od peglice branik, i da si se time branio, da ne kažem tu gomilu njih. Pa pazi kad uzmeš ja, je da, je, da, si peglicu, da je branik... Ja ne mogu da verujem šta on taj pitao. Moram da pitam. Znaš što ima veze sa automobilima branik od peglice? Pa branik od peglice, moram da pitam. Čekaj, postoje dve anegdote o meni. Ta i da je neko taksist udario peglicu. Stojim u srpskih vladara, tadašnjih... Sad ćete da čujete. Stojim ispred SKC-a, tadašnjih maršala Tita, srpskih vladara. I hoću s devojkom da pređem ulicu i da odem u Polet kafanu da jedemo gilice čuvana. Sećate se. A bio sam, jeo sam. A, 1000 puta. Oko puta Bojana ste stupica. Stojim na onoj liniji, pretečo sam, tu idu trole, sve tamte vamte, znači spaja se Terazija i Slavija. Ja držim devojku, ja onako u starkama, Benetton kragnica, sve tip top, mirišem na Versace i ovo ono. Prolazi taksista sa pezecem i gazi mi vrhove starke. Ja sve zvezde vidim, ono, nokti, oj, ovako, ali nije toliko bol koliko mi je sjebo starke. Sad su crna guma preko belog vrha. Tu sam s devojkom, osjećam to više kao blam. I kako je proleteo, ja sam uspeo u zadnjem delu auta da mu lupim po krovu. Čovek staje skoro do semafora, general Ždanova, kad crkuje Sveto Marka i Nemanjinoj. Jeli bre ti šta udaraš? A tu mu je mušterija na zadnjem sedištu. Ja kažem, beži bre, sjebo si mi starke noge, nemo ti jebe mate, razumiješ? I on prilazi, kaže, sad ću ja, imao je neki ključ, kao, znate ono, taksi fazon, imam ja nešto u kolima. Da. Zavati on, ono, pa dođe na pola metra, ja se, pa dobro, čiko, nemojte. Kad sam mu ja drknuo šamarčinu ovako, ja sam ga okrenuo, prvo udario glavom u beton, pa one jadne romike su mu pale preko onih farmerki. Pade čovek dole. Boga mi sam se uplašio kako je proletio. Kao da je neki nerv u njemu ugašen. On ko pihti, ko zvakača guma, te vam te, te tam te. Aj neko donese, ona sam u posluga, supermarket bio na čošku, preko puta hotela parka. Dobro. I tu i dođu ovaj, ljudi malo voda, došao on sebi viče. Udari me peglica, 3, 7, 8, 2, 4, 5. Ja kažem, što ovaj priča je... Nije istina. Znaš šta priča ove? A ja sada ono... Na, shvatio sam da je on po mi... On je se istrpao da je njega peglica neko udarno. Ja kažem, jer naranđasta? On kaže, jeste, zovi kolege, znaš. Ja kažem, pa džumlaro jedna, ja ti udario šamar, prevrnu katerin samota. A on stao ovako, jel? A iskrivljen, oči mu ovake, ovde mu prekušio, ona još stoji petarda, razumeš me? I to su videli svi u gradu. Znači, svi. I odatle je ta anegdota, Joša kaže, udarila, kaže, Kristijan udara kao peglica. A druga anegdota je bila, potučemo se, brate, u nekoj diskoteci tamo. A to je znači, u Crnogorci. Krsni Crnogorci nakupili se njih 30. Čuo sam, stvarno ih je bilo baš dosta. Dosta. Gde ćeš desno, gde ćeš levo. I njega izujem iz papuča sa nekim rockabilly fazonom. Došao nešto, počeo se beči. Kad sam ga udario pesnicom, prevrnuo ga tamo preko onih peškira. I jedna papuča ka Baošićima, a druga ka Miloćima. I pazi ovo, prevrnem ga tamo,
Došla, braća. Skupili sam. Što s Cetinja, što odavde, što odande. Kaže, ko bije naše zemljaka, vi bi obrađani. Usrana motka, kuka i motika se skupila. Vidim ja tamo, rekao, traži. Ono kamenjar, razumeš, drvni i kamenje, nema. Možeš da vataš pesak da ih gađaš, jel one palma da je Majorka, ono lišće. Gledam ja šta ću, vidim peglice. U, trula, sajtna, ono, ja kažem, aj, možda malo imam sreće. Zgrabim ja ono, razdrnda malo, nogama, ono iz leg, malo mrtvo dizanje, malo očučan. Ta potkide, ono nitne, popucaš, ono. Kad su oni videli onu tablicu, ono iskrivljenu i onaj od prohroma, ono polu rđavo, ko vele, kao skija ona velika. Udri po njima, oni po meni, masovna tuča. Joj, kaže, ubi nas ovi, kaže, s ovom lajsnim, ono. Mi snimamo se što ti vezu skoro. I na kraju mu hapsiše tu, neki sa bradicom, sećam se, policajac u opsime. Kaže, nećeš ti više da biješ ljuda ovde. Nisi ti, kaže, za more, ti si za ludnicu. I oteraš jednu iz Crne Gore. Kaži nam samo šta sad trenutno voziš. Voze me u X3, mene voze. Auto ko da je moj, od prijatelja, znači, uložio sam i tako dalje. Možemo da vozimo bilo šta, ali nije vreme sada kad ja imam neki aranžman poslovni da obavim i neću biti tu, toliko dugo tu, nekih 7, 8, 10 meseci, nadam se. Pa ovaj, nisam kupio vozilo koje sam hteo da kupim, a inače čekat će me po izlasku iz jedne psihijatrije. I ovaj, imam nameru da uzmem blindirani kamionet. Da ga nabuđim kao kod, ili Exhibit, kako se zove onaj? Exhibit, da, on je vodio, da, on je vodio. Eto, tako da ga napucam da niko i nikada nema takav. Ali imam nameru, čak možda, u pregovorima sam sa jednom firmom u Nemačkoj, da uzmem X Mercedes kamionet. To je kao pick-up. I za mene je, odmah da vam kažem, crna boja automobila. Zakon. Zakon. I sada ovih dana ću da oprobam jedan od najsnažnijih kvadova u prirodi. Cilj mi je da jednog mog prijatelja mladog obuzdam i da mu kažem da brza vožnja, nesigurna vožnja i adrenalinski zavisnici uvek završe na dva načina. Pogibijom ili invaliditetom. A treći način je da dođu k sebi, da promene navike i zadovoljavanje na taj ekstremni način i da se posvete porodici koje trebaju, a ne putevima da daju krv i kosti i kožu, kao što smo mi radili, ali smo imali veliku sreću. Eto. Ipak treba da živim. Da. Ipak je ovo previše za mene. Ne mogu da pobedim inerciju, ne mogu da centrifugalne sile, moram da se predam. Jer svaki auto brži i motor kontroliše naš nakon izvesne brzine. Ali mi to ne želimo da priznamo. Mislim da si sad dao vrhunsku poruku našim gledaocima za kraj. I to mi je jako drago zbog toga, spominjali smo sve vreme brzo i opasno vožnju, a zaključujemo time u stvari ne brzo života. Ne brzo života, tako je. Tako je. To je to. Tako je. Kristine, još jednom puno hvala. Hvala vama što ste me došli i dali šansu da vam pričam i o nečemu što nije kriminal, što mi je veoma drago. I nama takođe, eto, Aca ubacio par pitanja, ali dobro što kažu, vole ljudi to da pitaju, bilo bi da nismo pitali, što niste pitali, tako da, tako je, okay. Malo se potkačili tu temu. Okay. Ovaj, hvala puno svima. To je to. Pratite nas, pratite Kristijana, ima ga na brm, Instagramu. Brm, no, no, na točak, no, no, tak, rr, tak, rr, po 60, 50, 40, znači, sve po 50. Sa ženicom, ko, vetar u kosi, divlje jagode motori, tako, odete na čaj, vratite se, nema puno mušica, nema puno prašine, istuširate se, dobar film. I to je to. I to je to. Malo ljubavi, eto je to. Ništa.
To je to, ljudi, lajkujte, šedo, subscribe-ujte, zapratite Kristijana, bit će ispod svi linkovi, društvenih mreža, to je to, ljudi, vidimo se. Ćao. Niki Lauda. Ćao.